Eu strimi! Rogu! Strimi, ma nu ești două stoje. Kako vam mislite djelaš? Ovo tu je hrapao, pa ćete biti dobro za strugaj. Slušaj, ajde, pomozi mu ti ako ne znam. E, dobro. Ako mi je sad bacalo željez? Ti ga bacio. Nisam ga. Čuban ne. Nisam se odbakao, nisam pobjeti za ono što. Ovo je naš ministar Čuban. Čistim. Sad, sad da. Eto, gotovo. Ovo je se zagasio. Ajde, tvoj se. Ovo Zagasio se, ali ću da će. Ću da ne tamo. Uvidi kako ovo dobro ste vi. Uspio sam! Da! Stane 35, ajde sad okreni okolik da više svi da... Uspio sam! Jesu! Ede, okolik ovako i stavi, ja vidim. Ali... Ne, ne. Šta je svaki dobro koji imaš ovaj viewer? Znači, na Windows? Ne mogu se. Na Windows se stvore ovaj viewer. Ne, to se plaćuje tu među tu, pa pokrije. E, gel! Mogu pa ono, zvuci mi ovo je baš ono dobro. Znači, da se kako šta se pričali i kako. Oči nije, ali će pukne ova žlica na ovo. Ne, ima koja je šifra. Šifra je. Ti si čupac. A ne, za Bog, ne, ne, ne. Ne, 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 koristiš koja je ovo je točka. Nemo točka, pa je. Nemo točka. Čekaj, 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 čekaj. E, da, to je, da, to je. I tu dođe 17, 16, 17. Ne možeš smanjiti. Da, da, vidim da njima baš nešto najbolje ne prikazuje ove slike. Pogledaj da li misli ovo je ok. Pa nisu na dobro misli. A, pa ne, pa dobro, sve ako su ih stavili. Oni su na imidži šeji. E, pa ok. Ali se vidio. A, dobro, preživit ćemo, nije neki problem. Što to? Ima i taj ovaj. Dobro, nemoj im previše gledati stvari, možeš palo pročitati. Ako vidiš da je baš nešto skoro pogrešno, možeš palo pročitati. Pa mogu i ove stike spremiti, nemoš... Da treba samo staviti u image form, da bolje izgleda. Pa dobro, ali znaš šta, jel se pokazujem? Ajde, pokazujem se. A ne, onda je... Koji? Koji? Ajde, ja vam pitat, Pavel, koji je? Koji se znamo šta ti ti? Ja, ali ne, ali... Ja sam to Simo ništo. A nisam na ovom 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 ovom. A on je to vidio, ja sam došao ovako. Ovako sam došao, ne imam vidio. Wow, ono bi sad plakat. Hoćem. Treba mi nova, ti nisam ništo. A moš ove naše sve dvati u glavu. Dva droga i za što? Pazi, ja ću se. Ej, ali za te što želim. Ja sam mislila ovdje svoje. Dobra, mali se ljudi. Ja sam u drugom računu. Čujte, pojdi to kasno do njega. Čobanje. Čobanizam? Čobancija? Ništa, a što smo mi to, mislim će ponavljam. A, pa dobro, ali smo mislim što je jedno zgodati. I on imaš čudno. Možeš to? Zepi bez. Možeš malo pričati o ovome. Ja mogu ti dati fotičku, možeš oslikati što smo crtali sam da... A da li blogamo i ostalo? Što šta? Da li blogamo i ostalo ekipu? Oni sami sve bloga. A svi? Evo, piše, evo je Tako. Evo, ali je...
sveži ovo što je više. Možda što ti kriraš. Znači opet znaš da je karakterno vrlo zanimljiva, pa onda puštaš. I pratiš, čim ti se kapljice počnu zadržavati, ti malo stegni, pritegni. Možeš li pustiti on brzo? Tako da možemo primijeti. Ja vidiš kako ona sad regulira protok. Kako meni je ono djelo? Sanj. Dobro. Možeš sve, ne mogu nikom ili sam. Sam.